Šta sam rekao? Alo? Izvidite, govorite glasnije, ništa vas ne razumem. Izvidite, jeste vi malo čas zvali? E pa ovo će centrala da pogreši jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. A šta, nije vam jasno? Nije vam? E, bit će vam jasno, bit će vam. Jebat ću ti majku majčinu! Marš, Dilena, marš! Šta sam rekao? Alo? Izvidite, govorite glasnije, ništa vas ne razumem. Izvidite, jeste vi malo čas zvali? E pa ovo će centrala da pogreši jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. A šta, nije vam jasno? Nije vam? E, bit će vam jasno, bit će vam. Jebat ću ti majku majčinu! Marš, Dilena, marš!